Zamislite da ja za jedno 5 godina dođem u Beograd na vodi i protestujem protiv Beograda na vodi. Vi biste me u ludnicu smestili. Ovde mrtvi ozbiljni izveštavate sa tih protesta gde ljudi protestuju protiv sebe. Ili su zaboravili da su odluke oni doneli? Ne ja, ne mi, oni. Možda Ivica bio, doduše, on je bio u svim valama. Od uvek čovjek nikad u opoziciji nije bio. I sad će opet da mi kaže, bio sam 2 godine od 2000. do 2002. Pa bio sam i vidio sam da to nije dobro. Da, ja sam... Uvek je imao šarma najviše. I ljude da nas smije. Tako da, šta da radite? To sa Kosovom je isto priča.